Rekao, moj cilj je da budem seljanka. Nedostaje sad u ovom svijetu stida. Moj život s tobom. Znači, ovo je već 5. put kako gleda ovaj usisivač. Neko bi rekao da ju usisavaš. A danas mi je rekao, hajmo Melisa kupit štapni usisivač. Znači, bitno je samo kupit nešto. Sad mi treba i to kuhalo, jel? Zašto ne postoje mikrovalne uže da nam može stati? Možda smo trebali izmjeriti. Čuješ? Možda smo trebali izmjeriti koliko je nama za mikrovalnu. Šta ti kažeš? Jel? Mora biti neka uža mikrovalna da nam može stati u ostavu. Gledao sam, ja sam to tražio, htio sam ja. Pa onda smo trebali prije razmišljati da nam bude, a ne može da je duža ostava, mislim širina da je smetalo prolaz kad je. Hajde prođi. Ovdje smo kupili luster. Evo ovo je naš. To je to. Baš je lijepa. Jes divno je, samo koliko je stara ona naša mikrovalna? puno. A? Puno. 20 godina. Uvijek ti koliko kriza. Ma bitno mi je ovo. Ne može stati. Širina, a? A sve su one iste širine. Ne znam. Hello? Hello? Ne znam. Vidite vi moje frizure. Nisam se još počeo, što? Moj taj da neću ništa više da kupujem i da ulažem u kuću. Kup mi komad zemlje da idem na livadu, ne želim više ovo ništa. Hoću u prirodu. Ljudi bježe sa sela. Ljudi bježe sa sela, ja hoću da idem negdje gdje nema ljudi. Pričala ja nedavno sa mamom tako, neostvarene želje, ciljevi. Rekao, moj cilj je da budem seljanka. Ona gleda u mene. Rekao, stvarno, ja sam živjela u Travniku i odrasla sam u Travniku i nisam imala doticaj sa prirodom na taj način da smo nešto kopali, da smo imali svoje, nismo. A sad sa ovim razmišljanjem bi baš voljela zato što je puno zdravije. Mislim, Sarajevo je divno i kažem to uvijek, za posao, za napredovanje, za odgoj, za djecu. Dosta toga ima naravno, ali kad se radi o zdravom životu, onda bi definitivno birala to da idemo negdje gdje nema puno ljudi oko nas i gdje imam svoj komad zemlje. Nisam nikad imala to iskustvo, ne znam raditi ništa ni sa lopatom, ni sa, ne znam, ostalim priborom, ni kako se naziva, ali bi vrlo rado voljela da naučim. Moja svekrva ima puno voća i oni su počeli da sade svoje povrće i super im je. Ona ponekad nama pošalje i sokove domaće i to i džem i stvarno razlika je ogromna. I voljela bi ja da naučim, što da ne. Otac mi je inače živio na selu, imali su baš puno svog povrća i ostalog. I on mi je pričao tako da nikad nisi imali potrebe da odu u trgovinu nešto da kupi, nego si imala sve svoje. I mogu misliti koliko je to bilo zdravo. Tako da, eto, to bi ja voljela u budućnosti. Ali ta budućnost je nekad kad malo djecu odgojimo, kad krenu škole i ostalo, jer sad je to trenutno nemoguće. Vezali smo se poslom za Sarajevo pa ne možemo, ali stvarno bi voljela to da ostvarim sebi posle 30. godine. To bi bilo nešto što bi ja za sebe željela
da pravim sve domaće za svoju porodcu i da nemam potrebe da idem ovako u trgovinu i da kupujem nešto. Dok ja pričam, taj ide ovdje pregleda aparate. Šta ti kažeš na ovu moju želju? A ozbiljno sad reci. Šta kažeš na ovo? Mislim, hajde selo blizu grada, okej, nekako. Pa ne mora taj ide kuća biti nužno selo. Mislim, predstavu sela svako ima drugačije. Naravno da nam ne odgovara da odemo predaleko zato što ti radiš ovdje, ali zemlja i kuća mogu biti 20 minuta od grada, što da ne. Mada u Sarajevu je to ljudi problem, jer kad su gužve u 4, u 5, kad se ide s posla, nekad taj da znam čekat 20 minuta, pola sata da dođe kući, a recimo pješke bi došlo za 10 minuta. Vrtim se u krug. Dođu vamo, da mi reci mišljenje za ovo. Rekao sam. Šta ti misliš o ovom fan? Supersonic. Prvo ti meni reci šta misliš o ovom, da živimo negdje gdje nema ljudi i da imamo sve svoje voće i povrće. Pa meni s tim samo trebalo bi nam neka kuća s baštom, a nek ima ljudi što meni ljudi ne smetaju. Pa ne smetaju ni meni ljudi, ali mene ispunjava priroda i volim mir i mislim da bi bila baš sretna u takvom okruženju. Da čujem ptičice, a ne da čujem komšiju. A sad što se tiče ovog, rođendan mi je brzo, možeš mi kupiti za rođendan Dyson. Šalim se, ne bi Dyson zato što ja opet ne bi sama znala napraviti frizuru kao što mi je napravi frizer. Koliko ti to psički podnela? Koji? Pa to, farmu, to sađe. Pa nisam rekla da bi imala kravu, krave se bojim. Pa dobro, ali ti kontaš kopanje, farmel, klikni i stopa. Pa nije, znam da ima. Ako se ideš to opet najviše bilo po meni da ja kopam, državam. Pa možda bi po tebi bilo košenje trave. Ali kad ne bi radila, te da ti kažem nešto. Kad bi radila samo to, kad ne bi radila posao koji trenutno radimo, kad bi bila samo kući i vezana za kuću, štaš drugo radi? Šta ću u kući raditi? Snimat? Pa je to stoji. Mislim, kad bi radila samo to, odnosno ne radila, onda bi definitivno se bavila kućom. A nije jednostavno jer znam po prijateljima mojim koji imaju u kući, to su znači dulumi zemlje, šta oni posiju krompira i njih ljeti nema, slabo izlaze, znači ujutro prije sunca do 12 završe sve. Ne slušaš me uopšte, jel da? Slušam te uopšte. Do 12 sve završeno. Oj, znači koliko je njemu zanimljivo gledati ovu tehniku, ja ne mogu da vjerujem. Pošto je ovo teško. Pokažem sve. Nemoj. Svjetiljka od himalajske sol, to je dobro. Ne bi ja imala... Opet fali, sol sam poliđu. Ja i dalje u svojoj temi. Ne bi ja imala životinje, možda bi imala koke, zato što vi volite jaja. 3 koke. Nahraniš, treba ti 4 skoka. Stvarno mi jaja baš puno. Kad mala ne raste, od 400 ne raste. Ako ćeš biti na babija, boga mi će mi školjka dnevno trebati. Pogotovo ako budete trenirali skupa, to će biti samo daj nam jaja. Voljela bi, a šta će se desiti ne znam. Eto, otkrila sam vam tajno, htjela bi u budućnosti da budem... A? Ko dolazi? Bježi tamo. Sinan dolazi. Ja htjela bi u budućnosti da budem seljanka, to je poenta. Ja ne shvatam zašto se ljudi danas stide da kažu da su sa sela, zašto se ljudi stide stvari koji se ne trebaju stiditi. Htjela sam pričati o tome u jednom posebnom videu da kažem šta je stid, da danas se ljudi stide onog čega se definitivno ne trebaju stiditi.
kao na primjer omladina da su sa sela ili ne znam da se oblače kako se oblače ili ne znam čega se još stide, a po meni je glupo. Trebate se stiditi ako ste kradljivci, ako ste ružno odgojeni, ako... Čega se trebaju stiditi? Pa pravo da kažem, to je jedna interesantna tema. Ako ne rade, ako su... Ja mislim da nedostaje sad u ovom svijetu stida. Treba da te bude stid ako ne privređuješ, treba da te bude stid ako nisi uzoran građanin, treba da te bude stid ako ne zarađuješ dovoljno, jer stid je u stvari dobar pokretač za bilo šta. A šta te današnje društvo uči? Ne treba te biti stid što si baki, ne treba te biti stid što ne treniraš, ne treba te biti stid. Treba te biti stid, druže, što ne treniraš, treba te biti stid ako si debel, treba te biti stid. Sve su to, bukvalno i ovim LGBTQ, nastoji se da se iščezne stid. Stid je osnova za sve u suštini. Razumiješ, treba ti biti sramota. Ti skrenuo od toga da trebaš raditi na sebi. Pa trebaš raditi na sebi, treba ti biti stid ako imaš neke nedostatke koje ti možeš popraviti. Naravno da se treba biti stid, treba da popravljaš to i ne trebaš biti ono šuplja priča, prihvati sebe nakon kako jesi. Ako možeš biti bolji, nemoj se prihvatiti kakav jesi. Ja pričam da trebaš biti, da se trebaš prihvatiti, a u svakom slučaju trebaš raditi na sebi. To što ti pričaš, odakle, ko svako bira, gdje želi biti, šta želi biti, ali isto tako, ako te sramota što živiš na selu, rad na tome da ne živiš na selu. Ako te sramota što živiš u gradu, rad na tome da ne živiš u gradu, da živiš na selu. A kad je riječ o sebi? Pa evo, i tebe, treba te biti ti što si zaglavljen u nekom gradu, što putuješ sat vremena do posla, što se vraćaš mislim na ovo da radiš na sebi, sad kažeš. A na sebi treba, pa dobro, moja poenta je stid moraš imati u životu i to je jedini normalan pokretač, to je s tim te pokušava ovaj današnji svijet zaglupiti, da tebe ne treba biti stid ničega, da tebe ne treba biti stid šta radiš, kako radiš, ako bilo šta ne radiš što treba, ko bi vam ne treba te biti stid, ono, hajde, znaš, kakav god da si prihvaćen, a pusti to, ba, ta šuplja priča da se prihvatiš kakav jesi, to je za malu djecu, ba, i to je da naprave generacije debila koji ne žele ništa u životu da urade. Jednostavno da budeš osrednji, da ne napraviš ništa od sebe, da ne napraviš ništa od svog života, to znači, ono, ma ne moraš se stiditi, ono, šta si, ko si, odakle si. Eto zašto sam se udala. Rijetko priča, ali kad priča kaže šta treba. Mislim, neko pozitivno, da kažem inteligentno, pametno razmišljanje. A vi ste shvatili ono što ja hoću reći, a shvatili ste i ono što taj hoće reći. Dvije različite strane pogleda na jednu temu, ali mislim da su i jedna i druga strana pozitivne. U svakom slučaju znate šta želimo reći. I to je to, eto, jedno naše hodanje po tržnom centru, ispada jedan kratki video. Pišite mi svakako što mislite, ja odoh dalje jer me već ljudi gledaju kao da stvarno nisam normalna. Vidimo se u sljedećem videu, čao!